Vezano za prostorni plan, mi smo pre 10 dana bili u Ministarstvu građevine kod pomoćnika ministra koji je zadužen za bazu za prostorno planiranje pri ministarstvu. Ostalo je još neki sitni detalji da se usaglase između, da kažem, našeg plana i njihovih nekih stavova. Očekujemo, ja sam se čuo pre neki dan baš sa njim, da vidimo dok smo stigli. Očekujemo zaista vrlo brzo da dobijemo saglasnost ministarstva i da konačno, nadam se, na Narodnu skupštinu usvojimo naš prostorni plan. Dakle, ostalo još neki detalji, ne bi sad, znači, konkretno, mislim, ne bi ulazio sad ja u detalje, ali na pragu smo da dobijemo saglasnost ministarstva i da, kažem, konačno taj plan usvojimo. Da li je grad zadovoljan? General, kad kažem grad, mislim na gradsku vlast, mislim na gradsko veće, mislim na sve vas, na sve nas. Da li je grad zadovoljan prostornim planom i da li očekujete da ono što je najvažnije kod ministarstva prođe? Postoje li nekakve strepnje, očekivanje ili što biti to? Pa ne postoje strepnje. Znači, ono što smo mi predvidjeli planom, grad, da li je zadovoljan čim su prosledili plan, da li je proceduru, znači da su zadovoljni, javni uvid i kompletna procedura je prošla. Nije bilo značajnih sugestija i primetbi, osim kod mini hidroelektrana, mi smo tu zadržali onaj stav i zaključak skupštine da se one brišu iz parka prirode Stara planina, tako da tu nema nekih dilema, mi pri tome ostajemo. Sa ministarstvom je u toku usaglašavanja nekih detalja vezano za prostorni plan Republike Srbije, koji inače je takođe iste kao prošle godine gde se priprema novi, tako da je tu neki trenutno vakum, ali mislim da ćemo, kao što sam rekao, to prevazići i da ćemo dobiti saglasnost, takva su barem uveravanja od strane ministarstva.